Aj, dobar dan. Dobar dan. Trebalo je da ova rampa od danas ne radi. Međutim, mi smo dobili informaciju da će do dalje graditi... Kako vi imate... Nikakvu jadrovu informaciju, ja sam jutro došao. Vi ste došli na posao? Je li tako? I rampa radi? Radi. A bilo je najavljeno da se današnjim danom će prestati da radi? Ja nisam bio dugo vreme, bio sam na bolovanju i nisam bio... Dakle, voza... Danas šef kad dođe će da znam tašno. Vi imate, za sada radite normalno? Radi se normalno. Dobro, kako se zovete? Vidoj Kurišić. Želim vam da i dalje radite. Još koliko godina imate do penzije? Još, penzije. Jer kolega onaj vaš kaže ide u penziju, a železnica hoće da smanjuje broj ljudi. To će da vidim. Važno da rampa Bužuratu radi. Da. Hvala puno i srećan rad. Kad je sledeći voz? Evo ga budući. Kad? Pola sata. Za pola sata. Okej, sve u redu. Živjeli? Da.